Vito,
Bravo, Vlađo, bravo. Nije, on je. Pa nije, pa nema šta, pa čovjek nije. Ajde, onda, ajde. Brže, baka, brže, spore, ajde, daj, daj, daj. Naše napada prije mogu. Brže. Ajde, čukaj, desno. Ajde, ajde, ajde. A dobro ga nađe, poslije toga pa ono rastu potam. Čuka! Čuka! A svaki put ti ono staje po 3 metre, možda ga iskontrolišeš, je? Vidi ovoga, vidi ovoga, vidi ovoga. Čini ga odmah da ga ne gleda. Pa čini ga sad šta uradi u toj situaciji. Čema! Yes, yeah.
dalje. Igraj dalje, ostavi loptu Luka, igraj dalje, jeste ofsajd. Čičo, pojačaj, Kovač, pojačaj! Go,
pao, čuka ti on. Pa ruke, jebem u sunce više. Ajde bre. Može izme. 20. Paki mu je takav pao. Paki. Još, Laki! Može, Laki, može, Laki! Može! Pa ima li ideje, Hirtaš, ima li kontra strane, Laki! Kasi! Kasi! Ajde, pije, dva! Ivane, a sam, Luka, kako je primiš, tako? I okej, primio si, dalje si sam. Nemaš uopšte kontra strane. Skoro, skoro! Može, Laki. Ideš prvi, Laki, ajmo, drži, vidite, više. Ajmo, neko, bliže. Laki ne iza. Sam si, baka. Podeli je. Široko stani. Kimi, Mim. Sam, ajde. Dobro, dobro, druga lopu. Načaj, čuka. Ja! Radi ovaj bre. Jasno. Da dajmo karton bre, kako bre. Moguće da lako bi se obrazi. Realno je da lako bi se obrazi. Ajmo, Kovač, Šića, dođi.
Dođi vamo bre, čuješ ti? Kad ti to načiš? Šta je s tobom bre? Doktor... A da čuti bre, to je igra bre, čuti. Ušao dve minute, bre, on je pomera, gledaj mu. Sini! Sini! Ma brdaj, bre! Sini!
Pazi, leđa, leđa, sine. Još. A sad, bre, gledaj ga, ej, ej, čoveče, Boži. Sini, ti ne pomeraš, čoveče, Boži. Ajmo sad iznesi, pa na jednu. Ajde, ajde, dobro, pazi se. Daj, ajde, još, još, sini, još, polja, evo, daj. Ajde, produš, produš, još, evo veš, ajmo dalje. Ali ti, prvi. Pa ka, leđa, leđa, sam, smiri. Smiri, ne vidio lopu, ajmo ne vidio lopu. Kad Bakir ide na štopera, Bakir drugi duđe u sredinu, što misliš? Žuti, a, i ne, ništa, neko je govorio. Bojlu, jesu. Ne, jesu. Prednjo! Sini, pa sad si ušao, pa ovdje malo, pa nama treba tu trka unutra, čovječe Bože. Bravo, joj. Ajde, guraj! Ajde, daj! Bravo, bravo! Probaj, Žema, probaj, sine! Lati na put! Iži, laki, laki! Ajde, pomeri, zađi gore, ej! Riki, ajde! Ko je sad tu prvi? Bravo, Rio! Evo prva! Mirno, mirno! Mirno, zaustavi je, mirno! Pazi, leđa, čuka dvojica, dvojica! Probaj, Laki! Čema, gazi, Čema, gazi iza! Evo ti je! Sam si, mirno! Ko je prvi? Iz treći. A ima i razvoj zbira. Da li je moguće da tako ideš na lopu? Ulica Vlada Simićak. Bravo, lepo. 11. Može, Laki, ajmo sine, ajmo Laki, nema veze, ajmo dalje. Dobro, Peljo, bravo sine. Može, Laki, čuka, bliže, bliže, bliže. Kalo. Sumi! Salko, dođi! Viš, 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 Peljo, ti! Još, još, ajmo, bravo! Ali ćemo! Ali dalje, nema veze! I mi prva! Bravo, Munjo! Recim, treba posjeti, šta su navalili više.
Reci mi, gore Vito. Gotovo? Jes, jes, jes. Neko si je promenio sve. A? Promenio sve. Čuka! Ej! Čuka! A tu išao kvrata. Reci mi, daj, a vladi mi ga lakije, jes, jes. Isto. Ajde, proćiš, a? Delegat, 99 ulaz, jedan izlaz. Marisa, možeš? Hajde, vadi njega. I njega je lakije, vadi isto, njega je lakije. Ajde, njih dvojicu, neko je unutra bio ova dvojica. Može izmjena sada? Ili... Može, može. Da, evo je izlazi broj 8. Dođi ovdje, dođi. Laki. Džema, ti uđi u sredinu, Džema. Ti ulazi, izlazi 8. Koliko puta rešio? 3-4-9-10. Izašla je. Jeste, to vidio. Sam bila na tribinama. Čuka! Alo! Čuka! Posle! Posle! Mijeno, hari se u ruke dole, mijeno, vrati! Stop! Džema, posle, džema! Dželane! Evo ti, Gago. Alo, nosi, nosi doko. Hvala. Plaća ne. Thank you.
Čuka! Čuka! Ej! Pusti loptu, gdje si krenuo više? Dobro, dari se! Golman, lagano! Čuka! Nazad, čovječ. Vidi ovoga,
Čuka! Thank you.